Za samo nekoliko dana, gospodine direktore, počet će sajam Pirotske peglane kobasice, manifestacija koja je jako dobro poznata širom naše zemlje i šire. Evo, uveliko su u pripreme u toku. Kako sam te ideje vidi, šta možemo od nekih pojedinosti da istaknemo? Tako je, ulazimo u neku zadnju završnu fazu. Nijedan dana pre sajma, znate da je sajam tradicionalno poslednji vikend januara, ove godine 27. i 28. januar. Ovo je staro mesto, odnosno sportska hala Kej. Početak od 10 časova se otvaraju kapija, u 12 časova subota 27. je zakazano svečano otvaranje. Ovo manifestaciju će svečano otvoriti gradonačelnik gospodin Vladan Basić i ministar poljoprivrede gospodin Branislav Nedimović. Što nam je, kažem, posebno od interesa i značaja, bit će možda i najave nekog pravilnika o proizvodnji tradicionalnih proizvoda, što je takođe jako bitno i za nas, a i za same izlagače i proizvodjače. U hali negde preko 80 štandova, od toga tradicionalno 40-ak izlagača pirotske peglane kobasice. Pored njih imaćemo negde do 30-ak vinarija iz centralne, istočne i južne Srbije. Jako dobre vinarije i destilerije, odnosno oni proizvode rakije, razne vrste rakija. I imaćemo negde oko 20-ak izlagača Sirikičke valje, uglavnom sa našeg podneblja, odnosno iz Pirotskog okruga. To je ono što je tradicionalno u samoj hali, zbog prostora, naravno, ograničeni smo i brojem izlagača i ponuđača, tako da unutra završavamo sa tim. Spolja takođe ostaju uređenje prostora desno od hale na sportskim terenima, gde će biti nekde oko stotinak proizvodjača domaće radinosti, izlagači suvenira i ostalih proizvoda. Ono što je takođe interesantno za ovaj sajam jeste da će biti vrlo rigorozne kontrole. Zabranjeno je bilo kakva prodaja hrane, pogotovo roštilja, kuvanih jela i ostalih stvari na prostoru ispred hale. Tako da će kontrole biti od strane sanitarne, veterinarske i poljoprivredne inspekcije i naše komunalne inspekcije grada Pirota, bukvalno od autobuske stanice, odnosno od pijace do sportske hale Kej.